A malo smo se spustili dole. Vidite ovamo, to je taj stari centar, je tu nekada bio. Međutim, obzirom kada se vratimo iz Kuvajta, doćemo u taj deo grada, ićemo u njihovu džamijicu. Onda tu napravimo jednu malu, što bi se reklo, reportažicu. Što bi rekli Englezi, very nice place. I dolazimo do... I naravno, moje ime je Vuk, a prezime Đuričić. Stari putnik, stari čiča. Tako da, evo, u Abu Dhabiju posle 13 godina. Malo pre kad sam došao, pošto nisam mogao naći na centar, tako mi se nešto nije svidio, ali Abu Dhabi grad, koji je bar za moj pojam mnogo lepši od Dubaija, tako da...